Ono što je počelo na prethodnoj sednici Skupštine grada, kada je deo odbornika Demokratske stranke podržao novo zaduživanje grada, danas je zapravo postalo javno i očigledno. Vladajuća većina, po svemu sudeći, u buduće će biti jača za 6 dosadašnjih odbornika Demokratske stranke, dok će dvoje, Jovana Jovanović i Branko Ristić, ostati verni centrali. Zoran Rajović, do sada odbornik Demokratske stranke, za skupštinskom govornicom obavestio je javnost da će grupa odbornika koji pripada u buduće nastupati samostalno. Vidjet ćemo, kažem, još nismo ni formirali, na sledećoj sednici Skupštine grada očekujemo tada i dolazak Dušana Obradovića, očekujemo da tada formiramo odborničku grupu, pa vidjet ćemo. Rajović, međutim, nije želeo da precizira da li će ta grupa odbornika u buduće biti deo vladajuće većine i hoće li dobiti neke od funkcija u izvršnom delu vlasti. Dodao je i da on i njegove kolege neće čekati da budu isključeni iz stranke, jer su se već iščlanili, kao i stotinak članova. S druge strane, Jovana Jovanović istakle da iščlanjenja iz stranke još nije bilo i da tokom jučerašnjeg dana tako nešto nije ni bilo moguće uraditi jer se nije radilo, a prostorije stranke su bile zaključene. Ona je dodala da ostaje u Demokratskoj stranci. Šta će biti dalje, to ćemo da vidimo, da li je zaista u pitanju iskrena namera da se podrži budžet, iskrena verovanje da je ovaj budžet realan ili iza toga stoji možda neka nagrada, neko parče vlasti. Ne bi bio prvi put da bilo ko napusti decenijsku, u Srbiji uopšte, da bilo ko napusti decenijska uverenja zarad, opet kažem, nekog parčeta vlasti. Vreme će samo pokazati šta je zaista u pitanju. Uz Jovanu Jovanović, kako saznajemo, u Demokratskoj stranci ostaje i odbornik Branko Ristić. DS je do sada u Skupštini grada imala 8 odbornika.